Ako vas zanima koje premijerne emisije ćete gledati naredne nedelje, tu je 7. Ukoliko biste voljeli da saznate zanimljivosti o Srbiji i Balkanu, tu je BT. I najzad, ako želite nešto top u svom životu, tu su naše top 10 liste za svaki dan. Pripremajte se za leto uz našu emisiju 7 BT dana. Gledajte nas svake subote 13:30 samo na Balkan Trip televiziji.